Deliti, a slovo mora vratiti, slovo mora da učestvuje. Hoće, slušaj, nemoj sad da ga čačkaš, znam ga, bolestan je. Jako je loš. Ići će, sad znači, priđu. Kreni, znači ideš, pišeš prva scena, dijalozi sutra, da, dijalozi kako se piše, druga scena. Ne daš glumcima da menjaju te scenarije. Znači, sporedne uloge, ovi što menjaju scenarije, njegova drugarica i tako ti, što su skloni menjanje uloga, što se tripuju. Prva epizoda, prva scena, idemo, znači, deset epizoda. Ne može deset epizoda, je mnogo. E, a su mi slušali pa, svi, nego problem je bio... Pet po deset minuta, to ne može duže. Eto tako, pet po deset. Znači, prvi dan dolaze, pa ono, hotel, izvolite, ovo, ono, tu. Već tu ima, već tu imamo, znači, imamo dijaloge, pogledi, ono, koliko si dugo sa ovim, ono, Đerić, da, ta ekipa, da. To, ne, da, on je glavni što... Da, to, razumijem. Dobro pokazuje. Pokazuje, ima pravo. Da, prvi dan je dolazak, upoznanje i već, drugi, kako, mi će drugi dan tamo...